Dobro jutro. Situacija na ulicama našeg glavnog grada je redovna. Ono što je bitno jeste da je prestala kiša, ali se danas očekuju i još veće padavine. Ja ovog jutra nisam sama. Marko je tu sa mnom, ne znam odakle, Marko, ti? Marta, otkud ti jutro sad? Otkud ti? Ja došla da radim. Ti toliko voliš što je posao. Ja po planu, ja mislim da sam ja. Sad ćemo da proverimo. Jesi ti sigurna da si... Ja mislim da sam ja. Sad ne znam ko je tu došao u nevreme. Ali ne menjamo ništa. Pada kiša, ja sam bez kape. Jao, vidi, pa ti si na planu. Znaš zašto? Meni je otvorilo neki stari plan. Kad ja ukucam ovde na ovaj telefon, meni otvori stari plan. I ja sam mislio da sam sad ja. Od prošle nedelje, jer ja sam prošle nedelje bio u četvrtak, da. Ne, da, radio da, sam da, u četvrtak, da. A u petak i subotu u petak i subotu sam... Jesi ti radila? Ja sam radila petak i subotu, pa si mislio da isto i ove nedelje. Jeste, jeste. Ja sam u stvari noćas poželeo želju da mi sve krene odlično ove godine. Da. Jesam, i evo krenulo je. Tradicija da devojka stavlja ogledalce ispod jastuka i onda sanjaće onog muškarca za koga će sudati. Tako da sam i ja to ostavila, ali nisam nikoga sanjala, tako da... Evo, sanjaš mene. Mene je problem. Kralj ponoći, prosjak zore. Sa njim bit će samo gore. Marko, je li to bila luda noć s obzirom na to da imaš naočare? Pardon, ne. Ja vidim nešto, mislio sam... A ovo, pa vidiš svanulo. Vidiš nešto, ne vidiš. Svanulo je, da. Kreću polako. Mogli smo izvestiti da je tamno noću, da je još nije svanulo, ali vidiš, svako jutro sve je kraći dan, što je interesantno. Jeste, meni je već odavno svanulo, tako, s obzirom na to da sam ja od pola pet budna. Marta, ne treba ti nigde nikoga izgleda sanjaš, nego kad se završi ovo uključenje, ajmo mi polako. Polako, po ruku idemo. Eto, to je to. To bi bilo to za ovo uključenje. Marko i ja se odjavljujemo i mi nastavljamo dalje. Vi ostanite uz naš jutarnji program i uz vesti.